Ljudi, imam problem. Istukla me devojka. Da, ne šalim se, pogledaj šta mi je sve uradila. Šta je, rekao si mi da sam ružna? Ne, nisam to mislio, nisi me dobro čula. E pa sad ćeš ti vidjeti svoje. Ljudi, krenula da me pije i totalno me prebila. Alo, prestani, izvini, nisam to mislio. Izvini, neću više. Ljudi, ubila me je od batina totalno. I sad ćeš ti vidjeti svoje. U stvarnom životu se nikad u životu ne bi tukao sa devojkom, ali ljudi, imam problem. Videli ste i sami da me napale. Sad ćeš da vidiš. Ja imam mali problem što sam previše slab. I kao što vidite, ako pokušam da je napadnem, bukvalno ne mogu ništa. Previše je jaka i opet me je ubila od batina. Vidi ovo, skroz sam pao. Sad ćeš da vidiš svoje. Ljudi, moj današnji zadatak je da iskoristim ove ovde vreće za udaranje, da postanem što jači na svetu, jer ovo je tek prva najlakša devojka, a ona mene prebija. Pogledajte, kasnije postaju sve veće i veće i sve jače i jače, a na kraju moram da tučem Ice Spice, što je popularna reperka koja me isto prebila od batina. Zato pazite ovo sada. Ovde imamo vreću za udaranje i kada udaram dobijam snagu. Ako pogledate iznad, sad imamo 20, 30, 40 snage i svaki put kada kliknem dobijam plus 1 snagu. Ali to neće biti dovoljno, ljudi. Znači sada smo stigli do 106 snage. Ako pogledamo iznad kod ove, izgleda je 100 snage dovoljno da je prebijemo. Ok, ljudi, držite mi palčeve. Idemo. Znači pokušat ću da je prebijem ovog puta. Mislim da ću uspjeti. Yes! Ajmo, aplauz! Prebili smo prvu i kao što vidite prešli smo na sledeću. Ona se zove Basic Baddie. Ne izgleda opasno uopšte. Ok, hajde da izazovemo. Da vidimo šta će se desiti ukoliko krenemo sad na ovom fajnu. Prejaka je, ljudi. Ubila me od batina. Oh my god. Za nju nam treba 4000 snage. Čekaj, zove me neko. Moraš da prebiješ Ice Spice. Ako ne uspeš, daješ meni 1000 evra. Pazi se, ona je prejaka. On mi je rekao da mora da prebijem Ice Spice koja je ogromna. Pogledajte šta se desi ako je sad napadnem. Ljudi, udarit će me iz jednog udarca, znao sam. Bukvalno me je samo jednom udarila i BAM! Mrtav sam. Kada ću pod hitno morati da se fokusiram. Ljudi, ovog puta sam spremio beskonačno pravih para, zato što me malo sramota to što me svaka devojka prebije. Nemoguće da sam toliki slabić. Zato sam spremio prave pare i karticu i sada ćemo sve, ali bukvalno sve da pobedimo. Kao što vidite, ovo je trenutno jedini napad koji ja imam. Ali ovo je mesto gde možemo koristeći trofeje da dobijemo jači napad. Ovo je vatreni napad i treba nam 5 trofeja za to. Ali ja sam još uvek slabić, tako da hoću da pokušam da što više istreniram ruke. Pazite ovo, prvo smo počeli sa ovom vrećom za udaranje, ali sad možemo da pređemo na sledeću. To je ova plava. I svaki put kada udarimo nju dobijemo plus 4 snage. Ljudi, sada svaki sekund, svaki udarac dobijemo plus 4 snage, što je dobra stvara. Jer kao što vidite iznad, već smo stigli do 400, a za sledeću devojku nam treba 1000 snage. Što znači, čekaj, mogu ja da pređem na... ne mogu. Znači, ako želimo na sledeću koji nam daje plus 8 snage, treba nam 1500 ovih bicepsa. I ako nastavimo ovako, ja ću stići do 1000 snage vrlo brzo. I još malo, evo nas, do 1000 snage smo stigli. Što znači da možemo da napademo sledeću medium baddie. Ne možemo. Ona je 4000 snage zapravo. I hoće me ubiti od batina. Znao sam, ljudi, prebila me opet. Znate koliko se nerviram, nemoguće, opet sam dobio batine od ove devojke. Šta si mislio da sam ja lakša? Glupane Dex. Tek si došao u ženski svet. Ljudi, malo se plašim. Šta znači ženski svet? Ja sam tek prvi put ovde. Za ovu sledeću treba 40.000, za Ice Spice treba 1,5 milion snage. Ok, ljudi, pazite ovako. Ja ovo više ne mogu. Shvatio sam da je u igrici najbitnije da imate trofeje, tako da ja ću sada da se tučem sa ovom easy baddie zato što ona je najlakša. Gledajte ovo. 2 puta udarim, ljudi, i gotova je. Gle ovo. Bam, bam. I gotova je. Samo 3 udarca. I sad svaki put kada je pobedim dobijem 1 trofej. Ljudi, treba mi tačno 5 trofeja. Još jedan i onda možemo da otvorimo sledeću stvar. Bam, gotova je. Ok, pazite ovo sad. Sada možemo da uključimo prvu stvar, a to je ovo. Vatrena jačina. I kada uđemo ovde, ljudi, pogledajte mi sada šake. Ljudi, jel vidite šta imam na šakama? Isto kao ovaj lik ovde. Imamo plavu auru i plavi udarac, što znači da sad imamo mnogo jaču snagu. Hajde vidimo da li možemo da napademo i da ubijemo sad ovu. 3, 4 sad. Ne možemo, previše je jaka. Ljudi, bez obzira što imam vatrene ruke, opet me je prebila. I jedino koga ja mogu da tučem jeste ova prva. U problemu sam, ljudi. Ljudi, ne sviđa mi se što sam ovako slab. Hitno mi treba vaša pomoć, slušajte ovo. Moramo da dođemo do sledeće vreće za udaranje. Evo mi tačno 1500 snage za to. I upravo sam došao do 1500, što znači da možemo da udaramo ovu vreću. I ljudi, sad dobijam plus 8 snage po sekundi. Ali sad mi treba vaša pomoć. Ljudi, pazite ovo. Vi sada možete da mi pomognete. Sad imamo vatru na rukama, a za sledeću stvar nam treba 25 trofeja. Kao što vidite, imamo problem. Ja imam samo 2 trofeja, ali tu vi možete da pomognete. Ako sada lupite like iz sve snage, ja ću dobiti 25 trofeja potpuno besplatno. Zato, ljudi, molim vas, ako želite da mi pomognete, sad svi lupite like, uradite to brzo. Meni će se stvoriti 20 trofeja, to je uspjelo. Ljudi, hvala vam svima što ste lupili like i što ste me poslušali, jer kao što vidite, sad možemo da kupimo sledeću stvar, a to su zelene šake. I pazite ovo, sad zbog ovih zelenih šaka imamo puta 4 snagu. Dakle, kada udarim, sada smo 4 puta jači i dobijam 32 bicepsa svaki put kada lupim vreću. Ljudi, niste li svesni koliko ću sad biti jak? Sada smo već došli do 4000 trofeja, što znači
znači da možemo konačno da se borimo protiv ove ovde medium bedi. Ajde da vidimo da li ćemo uspjeti da rešimo sada. I da li ću uspjeti prvi put? Ajmo ljudi, aplauz jer sam uspeo. To mi reci. Kamerovid je rekao da moramo da uništimo Ice Spice i za nju nam treba 1500. Sljedeće je ova ovde ljudi koja izgleda baš opasno. Oh my god, gotov sam, znao sam da će me totalno prebiti. Ako pogledate sada ovdje, ona kaže Baddies, pozirajte za mene i pogledajte joj facu. Onako nekako gleda odavde. Haha, mene nikad nećeš pobediti. Ste čuli šta mi je rekla? E sad ćeš da vidiš. A prije toga, veliki pozdrav za Lava, Kaju i Andreja. Kao što vidite, Kaj je stigla nova letnja Rockfam kolekcija koju sada možete pronaći na dexrock.com. Zato svi kliknite na shop i poručite letnju kolekciju dok se još nije totalno rasprodala. A ako niste znali, stigla je nova letnja Rockfam kolekcija i dostupna je u Srbiji i u Hrvatskoj na dexrock.com. Zato trkajte sada svi brzo na shop i poručite je dok se totalno nije rasprodala. Tu je i Rockfam peškir, a ove godine prvi put pored peškira, šorca i majice imamo i Rockfam loptu za plažu. Najjači proizvod koji smo do sada izbacili. I sada svi ocenite kolekciju od 1 do 10 dole u komentarima. Pored sajta možete naravno kupiti u Rockfam prodavnici u Ušće shopping centru u Beogradu. Sad je vreme da koristimo prave pare. Znači ne znam kako mogu da koristim prave pare. Ovdje imamo nekog lika. Šta? Ako mu damo 5 trofeja? On nam pojača našu moć na rukama i sad više nije 4 puta nego 4.6 puta. Što znači da smo 4.6 puta jači. Okej, ovo mi se sviđa. Šta li mogu još pravim parama da kupim? Sjajno! Mogu da kupim ovo što mi daje plus 20% jačinu. Ljudi, sada trošim prave pare prvi put za danas i da, to je to, provukao sam karticu. I sada smo jači 20 puta. Provući ću još jednom karticu da budemo jači 40 puta. Pazite ovo, provukao sam karticu ovog puta još jednom i pogledajte sad, dobijemo 51 snagu svaki put kada kliknem dugme i već smo došli do 10.000 jačine i možemo da pređemo na žutu, najjaču vrećicu. Ljudi, čekaj, zapravo nije. Najjača vreća je ova pored mene, crna vreća. I sada smo već došli do 15.000 snage, ja ne mogu da verujem. Pa mi ćemo jako brzo doći do Ice Spice koja košta 1.000.000. Jedini problem je što moram da klikćem svaki put, ljudi, ne mogu samo da držim klik. Već me boli ruka. Najveći problem je što ću ja na kraju imati veći biceps na prstu nego na ruci. Zbog ovih Roblox igrica gde moram da klikćem, ljudi. Ovo boli. Ok, 25.000. Koliko beše treba za ovu? Nova, znači ona se zove Nova. Ćao Nova, za tebe mi treba 40.000. Znaš šta? Ja ću jako brzo stići do nje. Ima auto train. Ja sam tek sad skonto, ljudi, pogledajte, ne moram uopšte da držim ništa. Mogu samo da pustim igricu da sama klikće i automatski trenira za mene. Ok, ovo je sad mnogo lakše. Ljudi, stigao sam upravo do 40.000 snage, što znači da možemo da prebijemo Novu. Nova, spremi se, jer sam se sad skroz naoružao za tebe. I da li ćemo uspjeti da je prebijemo? Ljudi, moment istine. Yes! Uspjeli smo. Nova je gotova. Znaš šta? Hoću da igram još malo sa njom, zato što svaki put kada pobedim nju, pogledajte koliko dobijem trofeja. Dobijem 25 trofeja. Odlično. Ok, sad ćemo malo više puta da prebijemo Novu. I pazite ovo sad. Kada odemo vamo, sljedeća stvar koju možemo da kupimo je 8 puta jačina. Ali nam za to treba 125 trofeja. Tako da Nova, izvinjavam se, ali morat ću još par puta da se istučem sa tobom, jer ti mi daješ svaki put 25 trofeja. Sad još jednom kad je prebijemo, ljudi, možemo da uzemo sljedeću stvar. A to je ono što smo čekali. Pazite ovo sad. Dobijemo munje na rukama. Ljudi, gledajte sad kako su mi cool ruke. Najveći problem je što je sljedeća Kennedy. Kennedy lepo izgleda, ljudi, jel vam se sviđa Kennedy? Meni da, ali najveći problem je što će sada me prebije, tako da džabe što mi se sviđa. Oh my god, dobio sam batine od Kennedy, ljudi, ovo nije fair. Gledajte, ovo prebila me totalno, čak i ako imam munje na rukama, čak i ako imam 40.000 snage, Kennedy nas je ubila od batina. Ali ne zadugo, ljudi, gledajte ovo sad. Sad dobijem 150 svaki put kada kliknem. Kao što vidite, 150 svaki klik i vrlo brzo ćemo moći da pređemo na sljedeću, za koju nam treba 75.000 snage. Ljudi, tako smo blizu Ice Spice, mislim da ćemo jako brzo doći do tamo. I da li smo uspjeli? Evo nas, ljudi, 80.000 snage i sad možemo da udaramo crnu vreću i dobijemo 400 snage svaki klik. Ljudi, već sam došao do 100.000. Koliko više treba za Kennedy? Čekaj, koliko treba za Kennedy? 300.000. Ok, gledajte ovo sad, jer smo na 300.000 upravo došli sad. Kennedy, što si bila jača od mene, bila si. Mislim da ćemo sad uspjeti da je pretučemo. Ljudi, sprede 3, 4 sad i... blizu je, nije blizu. Dobre! Uspjeli smo nju da pobedimo i sada dobijam... Čekaj malo, koliko sam dobio trofeja? Čekaj. Ljudi, dobio sam 125 trofeja.
što znači da ćemo uskoro moći da otključamo novu stvar, a to je ovo. Imaćemo otrov na rukama. Sada mi je cilj da dođem do 700 trofeja, znači treba da pobedim nju samo još 7 puta. Zapravo, još manje, jer sada već imamo 400. Još par puta kada nju pobedimo ljudi, dobijemo otrov na rukama i on će nam dati puta 18 veću snagu. Neverovatno, jer sada sa municama kada pogledate imam puta 8. Tako je ljudi, samo još jednom i gotovo je. Kennedy, mislim da si sad gotova i da ću sad moći da uzeti 750. Možemo da uzemo sada otrov na rukama. Bam! Pogledajte, ovo sad imam zelenu. Čekaj, sad nisu ovo okej. Ovaj od 25 trofeja ti daje zelene šake i ovaj od 700 trofeja ti daje isto zelene šake. To nije fair. Najjača moć je ovo, note. Oni daju puta 56, tako da ljudi, ja ću sada promenim vamo na 18% snage i pazite šta se desi sada kada udarim. Svaki put kada udarim dobijem 1000 snage, ovo je neverovatno. Ljudi, pa ja ću doći do 1.000.000 jako brzo. Kao što vidite, Ice Spice je iza i ona nam se smeje. Čekaj da vidimo šta će ona kaže. Ice Spice, ajde sad da probam da te prebijem. Dex, znaš da me nećeš prebiti, znaš da sam jača, pogledaj kolika sam. Da, moram da priznam da je bukvalno mnogo veća od mene, ali ljudi, gledajte ovo sad. Sad ćemo probati. 3, 4, sad. Oh, gotov sam ljudi, 100%. Znači, bukvalno me uništila, pogledajte. Ovo je zapolelo. Ja se osjećam jako jer mogu, kao što vidite, Kennedy vrlo brzo da pobedim, ali nju još uvek ne mogu. Tako da ljudi, gledajte ovo sad. Plan i najbolji trik koji možemo da uradimo, da se tučemo sa Kennedy sve vreme, da skupimo 1500 trofeja, da kupimo onaj tamo melodijski najjaču moguću auru na rukama i onda ćemo 100% mnogo brže i lakše doći do Ice Spice. Ok, ja ću da se tučem sa Kennedy i javljam vam se čim dođem do 1500 trofeja, ljudi. Pogledajte ovo, sad imam 1300, što znači još 2 pobede i to je to. Još jedna pobeda, ljudi. Još samo jedna pobeda i uspjećemo da uzmemo melodik. Eno ga tamo iza nas. Kennedy, hvala ti za sve trofeje. I sad možemo da dođemo ovdje i uzmemo melodik auru na rukama. Ljudi, pogledajte, sad iz nekog razloga imam note. I ovo izgleda kao najbezopasnija aura od svih, ali je najjača i daje nam snagu puta 56. Ljudi, pogledajte ovo. Pitam se koliko sad dobijem kada udarim jednom. Da vidimo. Malo pre je bilo 1000. Sad je, koliko je sad ni ne vidim. 3000! Ovo je 3 puta jače nego malo pre. Sad ćemo doći do 1.500.000 jako brzo. Ljudi, sada već imamo 500.000 snage. I jako je bilo pametno što sam se tukao sa Kennedy sve dok nismo došli do 1.500 trofeja. Jer sada pogledajte kako brzo udaramo. Pogledajte kako nam se brzo penje snaga. Već smo došli do 900.000 snage. Mislim da vreme da proslavimo, ljudi. Mislim da vreme da uzem kutlje Rock Soka. Ako vi sada imate Rock limunadu kod vas, uzmite kutlje kao ja. Jer kao što vidite, stigli smo do 1.200.000 snage. Znači, nisam uradio ni jednom rimprint. Ali neću to sad uraditi, da ću sve izgubiti. Stigli smo do 1000 snage. Ne. 1.000.000 snage. Da vidimo, da li ćemo sad uspeti da prebijemo Ice Spice. Da ste spremni? 3, 4, sad. Ljudi, krenuli smo. I da li ću uspeti? Kako neću? Ljudi, zašto me... Oh my god, zašto me je prebila? Jel ti mene zezaš? Znači, pogledajte, ovdje piše da vam treba 1.500.000 snage. Ja sam došao do 1.500.000 snage i još uvijek ne mogu da je prebijem. Molim? Kupio sam najjači melodik. Čekaj bre. Onda ću doći do 2.000.000 snage. Ljudi, stižem do 2.000.000 snage i Ice Spice je gotova. Mislim da je ovo dosta. Pazi ovo. 1.800.000. Recimo sad kad bi probali na ovoj najlakšoj. Mislim da bi mogao iz jednog udarca da je uništim. Gle ovo. Jedan udarac. Da vidimo koliko nam treba udaraca za nju. Za nju nam treba isto jedan udarac. Za novu nam treba verovatno isto. Znao sam, za svaku nam treba jedan udarac, ljudi. I za Kennedy bi treba više. A da li ćemo sad uspjeti da pobedimo Ice Spice? Krećemo. 3, 4, sad. Ne. Opet će me prebiti. Ljudi, šta se dešava? Ma kako me je opet prebila? Sad sam mislio da ću 100% pobediti. Ok, samo polako. Očigledno moramo da dođemo do 2.000.000 snage. Nije problem. Izudarat ću ovu vrećicu, ljudi. I sada smo na 1.900.000. Samo nam tako malo fali do 2.000.000. To je to, 2.000.000. Ljudi, mislim da je to to. Udahnite duboko, uzmite kutlje Rock Soka i krećemo. Ice Spice, mislim da si sad gotova. Šta si bila jača od mene? Bila si... blizu je opet. Yes! Uništili smo je! I otključali smo novi svet! Wow! I sad na novom svetu koji je skroz plave boje, ljudi, pogledajte ovo. Imamo totalno sve nove devojke. Krećemo od ove koju plače, do ove lile, šije i posljednja je... majmun devojčica. Ljudi, ja ne verujem da sam došao do drugog sveta. Ovdje je sve mnogo skuplje. Sljedeća aura košta 15.000. Mogu da udaram tek malu vreću za udaranje. Ok, ljudi, slušajte ovo sad. Ja želim da vidim da li mogu bar ovu ovdje koja je najslabija da je pobedim. Mislim da će uspeti. Znači, ovo je najslabija devojka u ovom novom svetu i da li ćemo uspeti? Yes! Pobedili smo i nju i Ice Spice, ali ovu Lilu nema šanse. Ljudi, znao sam, Lila me je bukvalno prebila. Gledajte ovo. Zabolelo me. Slušajte ovo, ako želite da nastavimo, jer smo stigli do novog sveta, svi lupite like za drugi deo, klikajte gore na sljedeći video i ne zaboravite, nova letnja kolekcija sada na Rock Paper Shopu.